Ne moraju čamac, ovaj ni vojsku, ona njih uče čovječe. Da, da, rekao sam ovaj da postoji. Pogledaj Discord za Gigaway, a di da di na Discordu da pogledam? Nema, to je prazno, to treba bacit. A, aj pogledaj kasnije. Samo da vidim ovo. A šta je njam njama? I vidi ovaj je nju ladno digo. Ladno je 145 kila digo lik. Jebo sliku svoju. Vidi je kolika je sunce. Što vrati? Pa mogu mislit stole kakve sto izvale, a? Daj da pogledam, ne da mi vrag mira, moram pogledat. Moram pogledat Gigaway. A ne. Sad ću vam pojačat da čujete za Gigaway. Čekaj da stopiram muziku. Slabo se čuje, ne možeš ga pojačati više. Molim. Stavite dole. Sutra Gigaway. Gdje će biti ovaj stole, taj Gigaway? Jedno pol sat. Tak, 20 minuta po sat. Jebem šta je ovo. Guri telefon, sunce ti poljubim, šta je ovo.
stigla meni opet uskoro kartica da rikne. Da izgori. Ma zezam se halb. Kaki gigavej, nemam pojma. A to je ovaj Ivan, znaš što ga zezamo non stop. Pozdrav Panta, pozdrav. Mislim zezamo ga, zezamo nas, zezamo i njega i tak međusobno se zezamo. Halb, šta pecaš, ne vidim te nešto u četku. A Ivana vidim samo da pije čaj. Moraš čekat noć za brima. 27.54 klip 2.